Ua! Dejane, Acam! jesi ti u Heliju sa mnom? Ne, nisam buraze uopšte, sad Ko je sam ovo u u Heliju? kući. 18145, ko je to? 18145, to ti je, brate, Milorad Maksimović. Ti imaš nešto za piće, Milorad? Nema nikad. Ja ti, nemam ništa, imam da ja piću. Aj možda Koda ima nešto. Acam! Koda imaš za piće nešto, brate, kolicu nešto. Ne nosim Jesi, zvaljo! Evo Nisi ovdje bit moja svega lišava ima i slobode sve neki. što Liševa slobode, bajgi. Ajmo tu do prodavnice do Sendija, pa ajmo nazad na Cilijade. Slušaj, nisam ja kod tebe u autu, brate. Bajgi renta Jesi, se Aldo, bicikla što? i idemo da špioniramo bande. Da mu nije Malo, krefalo brate. jer ovo mu pocrnio live. Ajmo Čekaj, dalje. ti ako pošalješ sliku sebe, ti dobiješ ban. 300 dana. Evo, Nije dobro, tačno da. zato što sam... Ja Evo, sam, brate, vratio se. poslao sliku... Vodi. Vratio se Mikse. Tunović, Evo ja? ga, Dajte gej klasu.